hvatilištu za pse momentalno ima 118 pasa u kojima se svakodnevno vodi briga, to jest veterinarske usluge se svakodnevno izvršavaju na psima kojima je potrebno. Svakodnevno se vrši dezinfekcija boksova, znači pranje, mehaničko uklanjanje balage, nakon toga pranje. Ishrana se radi jednom do dva puta dnevno, znači prvenstveno u zavisnosti od godišnje doba. U letnjem periodu ranimo pse u poslepodnevnim satima. U zimskom periodu se hrane dva puta dnevno, znači rane se ujutru, nakon obavljenog čišćenja, obavljene vizite od strane veterinara. I radi se poslepodnevnim satima, znači gde fali hrane, tamo se dodaje hrana. U azilu je organizovan rad 12-časovni, znači mi smo pokriveni ujutru od 7 uveče do 19 časova. Udomitelji imaju prostora da dolaze svakodnevno od 10 do 16 časova da udome pse, ali ako neko ne može u tom vremenskom periodu da dođe, mi smo vrlo radi da pokažemo pse ranije, znači pre 10 časova, a nakon, isto tako i posle 16 časova. U ovoj godini je grad Subotica, a i Čistoće izvenilo, pokrenulo akciju da se konačno taj azil, odnosno čisti deo, i završi. Planirana sredstva u ovoj godini su 15 miliona dinara za izgradnju takozvanog čistog dela, a planirana sredstva u 2016. godini su 10 miliona dinara, znači zbirno 25 miliona. To će biti dovoljno novca i možemo očekivati, sad i sa sigurnošću mogu reći, u toku leta da ćemo i konačno dobiti potpuno, jer da kažem, tako da kažem, potpuno tu dozvolu gde ćemo imati jedan sigurno u okruženju najmoderni azil. Ja je ovo bi sada iskoristio i priliku kada ste ovde, da možda vi i vaše kolege dođete i u ovom stanju, kako mi je sada azil, vas pozivam, kao i građane, jeli, da sasvim slobodno pogledaju kako je stanje u azilu, kako su i ovi objekti koji imamo uređeni i naravno ono što je najbitnije, u kakvom stanju su nam psi. Mesečni troškovi hrane, znači, sad ne mogu tačno da vam kažem cifru po tom pitanju, mogu da vam kažem kilažu, znači hrane koju mi trošimo, s tim da imamo još i donaciju hrane iz studentskog centra, to su baš onako pozamašne količine kuvane, ostatak kuvane hrane koja je ispravna za ishranu pasa, u kojoj nema nikakvih nusproizvoda, nikakvih hemikalija, nego je čisto hrana koja je višak. Mi trošimo otprilike nekih 1200 kg mesečno granulirane hrane koju kupujemo od veterinarskog zavoda Subotica i idu svakodnevno te količine ostataka hrane iz studentskog centra. Tu bude i hleba, znači staroga hleba koji je izuzetno dobar kad se potopi, kad se pomeša s tim ostacima hrane. I interesantno je da nisu svi psi raspoloženi da jedu samo granule. Znači, dešava nam se to da damo da ostataka hrane bude vikendom manje i da damo same granule. Ostaju. Neki psi pojedu same granule, a 50% pasa u prihvatilištu neće da pojede same granule. Znači, bez tih ostataka hrane ne vrlo rado je jedu. Mada uzimamo hranu visoko energičnu, koja ima u sebi dovoljno i proteina, to jest i više proteina i minerala i masti nego što zadovoljava, pošto ovi psi nisu psi za reprodukciju, namenjeni za produkciju, nego psi ljubimci. Troškovi za medikamente? Troškovi, to je u zavisnosti od svakog meseca, znači od meseca do meseca. Prošle godine su nam bili veći troškovi zato što psi nisu bili sterilisani i nisu bili kastrirani, znači zavisno od pola, pa su bili troškovi veći iz tog razloga što je svaki pas prošao kroz veterinarsku stanicu i kroz jedan operativni hiruški zahvat. A sada su nam smanjeni troškovi iz razloga što su nam svi psi, znači zavisno opet kažem od pola, da li muškog ili ženskog pola, svi su sterilisani i kastirani, tako da imamo smanjene veterinarske troškove, ali ostali su nam znači, troškovi vakcinacije, to jest revakcinacije pasa, koje se radi svake godine, znači revakcinacija sa antirabičnom vakcinom protiv besela i radimo dehelmintizaciju pasa. Znači ti troškovi se nisu pomerali ni gore ni dole, oni su ostali isti.
Reklimatizacija se sprovodi dva puta, znači u aprilu mesecu s proleća i sa jeseni. Znači svaki pas, zavisno od svoje težine, dobije određenu količinu tableta koja je potrebna za parazite. I u letnjem periodu se psi kupaju, znači radi se kako zove sa nekim od sredstava koji su sasvim dovoljni i u ovim uslovima dovoljni. To su neostomosani koje mi koristimo za kupanje pasa, to je za ektoparazite, za buve, krpelje, šugarca. Tako da oni se rade u letnjem periodu kad nam vremenski uslovi dozvoljavaju to. Hvatanje, mi radimo po pozivu komunalne policije, to jest po nalogu, po njihovom nalogu i nalogu komunalne policije i nalogu komunalne inspekcije. S obzirom da nam nisu omogućeni uslovi unošenja pasa u prihvatilište iz razloga što nam nije osposobljen čisti deo prihvatilišta, mi pse ne možemo da unosimo u prihvatilište. Znači, izlazimo na svaku intervenciju koja je po pozivu, znači, opet govorim, ili komunalne policije ili komunalne inspekcije, najviše je to komunalna policija, pošto su oni na terenu. Oni nam se u svakom momentu, ako ima neki problema, ako su to iz preškolskih ustanova, školskih ustanova, domova zdravlja, škola, pošti, javnih mjesta, znači prodavnica, čak što više, šetališta, gde god probleme psihoze, lutalice predstavljaju, naša služba izlazi napolje. Postoje planovi za proširenje prihvatilišta, predviđena su sredstva za ovu godinu od 15 miliona dinara. Konkursna dokumentacija i dokumentacija koja je potrebna za izgradnju tog takozvanog čistog dela prihvatilišta je u toku. Znači, očekujemo da će to biti u najskorijem vremenskom roku izgrađeno i sređeno po zakonu o veterinarstvu i zakonu o dobrobiti životinja. Udomljavanje zavisno od meseca. Neki mesec je više, neki mesec je manje, mada sad ide proleće, u stvari dolazi proleće i lepši su dani, bolji su uslovi za držanje psa, tako da su ljudi po nekom procentu mnogo više sad zainteresovani nego u zimskom periodu. Od jeseni 2014. pa do sada smo udomili 47 pasa. 47 pasa je udomljeno vrlo lepih, umiljetih životinja koje su uredno vakcinisane, čipovane, urađena je socijalizacija preko Kinološkog saveza. Tako da mislim da se u azilu sada sasvim drugačije gazduje i to je bio razlog da ja i uputim poziv kako vama, tako i javnosti, da slobodno pogleda u kakvom stanju azil i naši psi. Za koje pse vlada najveće interesovanje? Za one koji su mazi ili čuvari? Pravilo. Znači, nije pisano pravilo koji psi najbolje idu. Ne odlučuju se svi ljudi na rasne pse, ne odlučuju se svi ljudi da bude pas mlad. Znači, to je jedan, što se kaže, ljubav na prvi pogled. Kojeg vidi za prvoga, koji mu se dopadne, to uzme. Ne pita koliko je star, ne pita koliko zvane muškog, ženskog pola, ne pita koje je rase, taj mu se dopadne i to uzme. Znači, nije izraženo da bude pas određene rase, određenog pola, određene starosti, to je, zavisi od svake individue.
Vi ste se odlučili za udomljavanje psa? Da. Zašto ste se odlučili? Zato što mi je potreban pas, tako da sad... Em će imati psa, em će jedan pas biti udomljen odavde, tako da će biti dvostruko korisno. Da li imate neku viziju kog psa želite, otprilike koju rasu, koju boju, koju veličinu, koje naravi? Pa, nekog psa srednje veličine, po mogućstvu crne boje. Da bude čuvar, da deluje malo opasno, a da nije jako opasno. Sad ćemo odraditi jedan postupak udomljavanja. Ljudi koji su došli da udome psa, dobit će psa koji je položio ispit socijalizacije. Taj ispit smo radili sa, imam ugovor napravljen sa kinološkim društvom Subotica, a stručni dreser koji je osposobljen za te stvari je Horvat. Horvat Ištan koji je završavao sa nama zaposlenim radnicima tu osnovnu dresuru, osnovno ponašanja pasa u javnosti, u saobraćaju, u individualnim domaćinstvima.